Veliki pozdrav svima, ja sam Mija i evo nakon dugo vremena moj bend i ja se vraćamo u Lisinski, ovaj put na jednu prekrasnu pozornicu na otvorenom ispred Lisinskog, tako da vas sve od srca pozivam na naš koncert 5.6. u 20.30 sati i nadam se da se vidimo. Pusa!